16. novembar je Međunarodni dan tolerancije. Taj je dan obeležila i gradska vlast Zrenjanina, ali samo formalno, jer se za toleranciju, ravnopravnost, poštovanje zakona i druga civilizacijska dostignuća zalažu samo deklarativno. A šta se u Zrenjaninu dešavalo tog 16. novembra u realnosti s kojom su vlastodržci izgubili kontakt? Gradonačelniku je, prema njegovoj izjavi sa gradske deponije, osvanuo još jedan divan dan. Sa druge strane, radnicima grafičkog preduzeća Budućnost taj dan doneo je otkaze ugovora o radu. Štrajkački zahtevi jesu: isplata zaostalih zarada, period od marta do avgusta tekuće godine; isplata putnih troškova od novembra 2009. godine; isplata regresa i toplog obroka; prestanak šikaniranja, maltretiranja i mobinga zaposlenih. Ne štrajkuju ovi radnici zbog nedostatka 13. plate. Štrajkuju zato što nemaju novac za osnovne životne namirnice i za plaćanje računa koji su svakog meseca sve veći. Iako je jasno da se radi o zahtevima koji su vezani za ostvarivanje i poboljšanje ekonomskog i socijalnog statusa zaposlenih, štrajkači su dobili otkaze ugovora o radu. U gradskoj vlasti za ove radnike, kao i za sve ostale obične ljude, nije bilo sluha, jer im se ne uklapaju u demagoške priče o sve većem zapošljavanju i sve većem broju divnih dana u našem gradu. Mileta Mihajlov je u ovoj priči, kao i u svemu ostalom, samo kreatura koja se ruga ljudima i njihovim problemima, proglašavajući svaki drugi dan za neki samo njemu divan dan u Zrenjaninu. Sa nama su danas gospođe Radmila Varaš i gospođa Veronika Egete, žene koje su dobile otkaze u preduzeću Budućnost. Pa evo, samo toliko bih želela da kažem da smo se mi obratili nadležnom ministarstvu rada i ono je ustanovilo da su naši otkazi neadekvatni, znači nismo dobili na adekvatan način, znači nepravilnosti postoje jako puno, tako da mi smo podneli krivične prijave protiv direktora Milenka Mandića, pa sad ćemo čekati da vidimo šta će biti. Tužno je što u našem gradu za običnog čoveka i građane nemaju ni malo sluha ni razumevanja. Znači toliko.